Prijateljice. Mlada žena koja se tek udala je jednog vrelog letnjeg dana došla u posetu svojoj majci. Sela je u fotelju i dok je pila ledeni čaj, pričale su o životu, o braku, o odgovornostima i obavezama zrelih ljudi. Majka je zamišljeno promućkala kockice leda u svojoj čaši i onda jasno i trezveno pogledala svoju ćerku. Nemoj zaboraviti svoje prijateljice, rekla je dok su listići čaja polako padali na dno čaše. One će ti biti sve važnije, kako budeš postajala starije. Koliko god budeš voljela svog muža, koliko god budeš voljela svoju decu, one će ti biti potrebne. Seti se da povremeno izađeš negde sa njima, da se i dalje družiš sa njima. I zapamti da tvoje prijateljice nisu samo prijateljice. One su i tvoje sestre, tvoje ćerke i ostali tvoji rođaci. Biće ti potrebne druge žene. Ženama su uvek potrebne druge žene. Kakav blesav savet, pomislila je mlada žena. Zar se nisam upravo udala? Zar nisam upravo zakoračila u svet parova? Za ime Boga. Ja sam udata žena, odrasla. Nisam neka šiparica kojoj su potrebne prijateljice. Moj muž i moja porodica svakako će biti sve što mi je potrebno, da moj život dobije pravi smisao. Ali ipak je poslušala svoju majku i nastavila da održava kontakte sa svojim prijateljicama. Kako su godine prolazile jedna za drugom, ona je polako počela da uviđa da je njena majka u stvari tačno znala šta govori. Kako vreme i priroda donose promene i misterije u životu svake žene, prijateljica ostaje najveći oslonac za nju. Nakon 40 godina života u ovom svetu, evo šta je naučila. Vreme prolazi, život se događa, distanca razdvaja, deca odrastaju, ljubav bledi, srca se slamaju, poslovi dođu i prođu, karijere se završavaju, roditelji umiru, kolege zaborave usluge, muškarci imaju svoj svet. Ali prijateljice ostaju uz tebe, koliko god vremena i kilometara bile daleko od tebe. Prijateljica nikada nije toliko daleko da ne može biti uz tebe, kad je potrebna. Dok budeš morala ići tim usamljenim putem koji se zove život i kad budeš morala ići sama, tvoje prijateljice će biti tu, pored puta, navijaće za tebe, molit će se za tebe, trudeći se oko tebe, intervenušući u tvoje ime i čekajući te na kraju puta širom raširenih ruku. Ponekad će one čak i prekršiti pravila zbog tebe.